održan radni sastanak štaba za žetvu. Digitalni logopedski set Domo zdravlja Vršac. 6. jun proglašen nacionalnim danom donora. Održana četvrta vožnja biciklima do Šušare. Sutra do 25 stepeni. Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite žurnal. Danas je u zgradi Gradske uprave grada Vršca održan radni sastanak štaba za žetvu. Dogovoreno su aktivnosti pred žetvu i u vreme ovog značajnog posla. Ova godina je specifična po mnogo čemu, pa i visokim temperaturama proletus kada je prognozirana ranija žetva i danas višednevnim kišama koje ne dozvoljavaju ulazak u njive, ali i zaustavljaju ili usporavaju vegetaciju i dalje je neizvesna sa stanovišta prognoze. Ipak stručnjaci predviđaju da će na pojedinim terenima žetva početi krajem meseca. Da bi se ovaj posao obavio kako treba, gradsko veće je formiralo štab za žetvu, a njegov prvi sastanak održan je danas. Pored članova štaba prisustvovali su i šefovi mesnih kancelarija, sve sa ciljem da se međusobno upoznaju radi što boljeg zajedničkog obavljanja važnog posla koji se zove žetva. Da ne bude vanrednih situacija, ne bude paljevine, da ne bude nekih neželjenih stvari, da svako odredi svoj posao kako treba i mi da na kraju kažemo imali smo takve rezultate, ove godine je bila bolja od prošle, to ne možemo da prognoziramo, mi nismo tu da sad dajemo prognoze kakve će biti, ali sve su prilike da će prinos ove godine biti viši nego ranijih godina. Posejano je oko nešto manje od 8.500 hektara pšenice i negde oko 2.500 hektara ječma. E sad, nezahvalno je davati procenu iz prostog razloga što nisu svi ti tereni isti, znači neka zemlja je brodnija, neka nije, negde je ovakva primenjena agrotehnika, negde je onakva, izuzetno je nepouzdano, neki prosek je oko 5 i nešto tona po hektaru, mi očekujemo da će ići više, s obzirom da su takvi bili vremenski uslovi. Poljočuvarska služba biće sve vreme na terenu i pratiti situaciju. Imamo 15 poljočuvara i oni će sve vreme, kao i do sada, obavljati svoje poslove. Sama tehnologija, kao što ste čuli, je da su oni u obavezi da od ranog jutra prate kretanje stanja na terenu, da o tome blagovremeno izveštavaju. Poljočuvari ističu dobru saradnju sa vatrogasno-spasilačkom jedinicom i drugim organima. Imamo dobru komunikaciju i saradnju s pripadnicima policijske stanice, gde ako uočimo neki ozbiljni problem, o tome njih izveštavamo i ističem saradnju sa predstavnicima opštinskog suda za prekršaje koji blagovremeno procesuiraju sve one probleme koje mi uočimo u toku i za vreme žetve. Kako se nakon kišnog perioda najavljuju visoke temperature i dolazak pravog leta, i štaba upućuju apel poljoprivrednim proizvođačima da nakon žetve ne pale žetvene i ostale ostatke na njivama, pre svega jer to nije dobro za njive, a potom može doći do požara, a kazne su velike. Kazna za fizička lica od 10 do 50.000 dinara, za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, i praksa je pokazala, a imamo i negde jasnu signalizaciju da neće biti pošteđen niko. Znači, to je stvar koja ne može da se sakrije, jer kad vi upalite vatru na njivi, to se vidi iz drugog sela, to ne može da se sakrije. Poljočuvarska služba će biti na terenu non stop, imaće jasan pregled, napravit će zapisnik. Žetva je važan posao koji mora da se obavi na vreme da bi se skinuo kompletan rod i zato je važno međusobno informisanje, kako bi se eventualni problemi predupredili, ali i dobijeni podaci o žetvi zbirno analizirali na višim nivoima. Dom zdravlja Vršac danas je dobio nov aparat, a u pitanju je digitalni logopedski set. Digitalni logopedski set je jedan od najmodernijih aparata u savremenoj defektologiji. Vezano za rad defektologa u Domu zdravlja Vršac, u poslednjih desetak godina nije bilo novih aparata koji su pomogli osobama oštećenog sluha i govora, ističe Tatjana Nikolić, član Gradskog veća za socijalna pitanja. Prethodni aparati nisu imali performanse ovog sadašnjeg aparata i ono što je značajno da pomenjemo je da je Dom zdravlja Vršac prvi dom zdravlja koji ima aparat ovoga tipa. Aparat je kupljen iz sredstava samodoprinosa građana i njegova vrednost je 331.000 dinara. Aparat radi po principu digitalnih signala i prvenstveno je namenjen za rehabilitaciju govora kod osoba koje imaju govornih problema u jednom dužem razvojnom periodu.
Ono što je bitno reći da aparat sa svojim karakteristikama u potpunosti zadovoljava potrebe patologije koju mi ovde pokrivamo u našoj lokalnoj samoupravi i treba da pomenemo da logopedi imaju preko 3000 usluga godišnje kojima će ovaj aparat doprineti i olakšati da što pre, da znači smanjiće vreme dece koje provode na tretmanu. Rad na ovom aparatu ubrzaće oporavak govora, a specifičnost ogleda u tome što ima 4 ulaza, te se istovremeno 4 osobe sa oštećenim sluhom mogu na njega priključiti. Ali može se koristi i za rehabilitaciju govora i tretmane kod osoba sa kohlearnim implantom. Ovaj aparat također može da se koristi i za dijagnostiku i izuzetno je pogodan za diferencijalnu dijagnozu psihogenih disfonija. Potom mogu da ga koriste i osobe sa poremećajem govora nakon šloga, osobe bolele od Parkinsonove bolesti. Pored ovog aparata, Dom zdravlja Vršac kao i svake godine iz sredstava samodoprinosa nabavlja i drugu opremu. Ovog momenta imamo jednu od najmodernijih oprema u samom Domu zdravlja na svim odeljenjima. Od toga svega bi nabrojala samo što je najbitnije za Dom zdravlja i za naše građane, znači sanitete u službi hitne medicinske pomoći, koje se svake godine obnavljaju i naravno služba ginekologije gde su sad stigli novi kolposkopi i CTG aparati koji su od važnosti za ginekološke preglede. Pored ovoga radilo se i na obnavljanju fasade, a za ove radove opredeljena su sredstva u visini od 6 miliona dinara. Potom renovirana je kotlarnica, a sredstva za ove radove obezbeđena su iz Uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine u iznosu od 5 miliona dinara. U narednom periodu radiće se i na obnavljanju ambulanti po selima. U okviru kampanje Produži život koju Fondacija Hemofarm sprovodi u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, danas je realizovana akcija Najvažniji poziv u životu sa ciljem podizanja svesti o važnosti donorstva organa i stvaranja nacionalnog konsenzusa o novom zakonu o transplantaciji. Osim toga, današnji datum 6. jun u budući će se obeležavati kao Nacionalni dan donora Srbije. Da li ste se ikada pitali koji je to najvažniji poziv u životu? Za osobe koje se nalaze na listama čekanja za transplantaciju, poziv kojim im se javlja da je za njih obezbeđen organ, znači život. Nažalost, zbog malog broja registrovanih donora u Srbiji, trenutno hiljade ljudi čeka ovaj poziv, a 30 njih godišnje umre čekajući organ. Sa ciljem skretanja pažnje javnosti na problem, Hemofarm fondacija je sprovela akciju Najvažniji poziv u životu, a tokom dana hiljade ljudi u Srbiji dobilo je poziv kojim su im poruku o značaju transplantacije preneli upravo oni koji organe čekaju. U podne pozivi su bili upućeni i javnim govornicama u centru Beograda. Jel ste saslušali poruku? Jesam. Kakav je vaš komentar na sve ono što ste čuli? Pa, nažalost, izgleda da u našoj zemlji još uvek nema te svesti. Naravno da bi bilo bolje za te ljude koji očekuju tako neki organ, ili mi to izgleda poslednja šansa, ali nadamo se da će to možda krenuti nekim boljim tokom, pa da će više biti tih donatora i tako. Da li poznaš nekoga ko čeka transplantaciju u Srbiji? Da. Da, i iz tog razloga mi je baš ovaj poziv bio jako potresan. Mnogo mi je žao što ljudi nisu svjesni koliko tako nešto znači tim ljudima koji su bolesni i koliko oni dugo čekaju da dobiju organ, da dobiju upravo ovaj poziv. Da li ste ikad razmišljali koji bi to najvažniji poziv bio? Da li ste ikad pomislili na ovakav poziv? Pa ne znam. Kad se gleda i kad se sluša o tome, to je divno. Međutim, kažem, možda i malo tih govoranci uopšte na tim sredstvima, bilo kojim, da li elektronskim, ovim, kako god, možda bi bilo bolje da se to više malo ovako javno govori o tome, pošto možda i da se promeni neka svest kod nas ljudi. Jel ste vi donor organa? Pa, za sad nisam, ali razmišljam o tome. Akcija je realizovana u okviru kampanje Produži život, koju Fondacija Hemofarm sprovodi u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, a ima za cilj i podršku u novom zakonu o transplantaciji koji je u pripremi. Naime, aktuelni zakon značajno ograničava mogućnost doniranja organa, a donorske kartice praktično ne znače ništa, jer je potrebna saglasnost porodice umrle osobe za transplantaciju. Većina zemalja koje imaju veoma razvijen
program transplantacije imaju model takozvane pretpostavljene saglasnosti, a to znači da smo svi rođenjem potencijalni donori, osim ako se u toku života izričito ne izjasnimo protiv toga. U svakoj varijanti naše porodice se ipak na kraju pitaju. Ključ svakog neuspeha je u neznanju, neinformisanosti. Jednostavno želimo da naši građani podrže ovu akciju, podrže novi zakon o transplantaciji organa kroz to što će se informisati. Jednostavno shvatiti šta znači biti donor i šta ovaj novi zakon uopšte podrazumeva. Znači, volja građana i dalje na prvom mestu, a samo se apeluje da budu humani. Iako se transplantacija organa u Srbiji obavlja više od 40 godina, ova tema je i danas društveni tabu i za nju su vezani brojni mitovi i zablude. Prema aktualnim podacima, u našoj zemlji oko 800 ljudi čeka transplantaciju bubrega, srca i jetre, a u 2015. godini presađeno je samo 5 srca, 7 jetre i 32 bubrega od 18 donora. Od danas, 6. jun, će se svake godine obeležavati kao Nacionalni dan donora Srbije, a čitava kampanja ima za cilj da životne probleme ljudi koji godinama čekaju organe stavi u fokus tokom čitave godine. Iako je gotovo čitavog dana padala kiša, učesnici tradicionalne ekološke manifestacije za čistije i zelene škole u Vojvodini okupili su se u velikom broju u objektu Crvenog krsta na Bregu i učestvovali u ekokvizu, planiranim radionicama, a potom bili na dodeli nagrada najuspešnijima. Povodom Dana zaštite životne sredine u okviru programa za čistije i zelenije škole u Vojvodini, osnovna škola Moša Pijada iz Gudurice i ove godine, sada već treći put po redu, organizovala je celodnevnu ekološku manifestaciju na Vršačkom Bregu za đake osnovnih škola. Bilo je prijavljenih, odnosno radova je bilo preko 500 u pet kategorija, znači u proseku negde od 80-90 po kategoriji, s tim što su neke kategorije tipa fotoradova bilo je baš i više od tog broja. Na samom ovoj današnjoj dodeli bilo je prisutno skoro svi nagrađeni, od 83 je bilo prisutno iz 15 škola. A sve je počelo okupljanjem đaka u objektu Doma Crvenog krsta, jer kiša nije dozvoljavala da se manifestacija obavlja u prirodi. Nakon međusobnog upoznavanja i upoznavanja prostora Crvenog krsta i okruženja, koliko je to bilo moguće, održan je ekološki kviz. Pitanja ni laka ni teška, ipak trebalo je pomučiti se i osvojiti bodove, iako ovde nije bilo važno ko će pobediti, već je bilo važno učestvovati. Za pitanja se pobrinula profesorka biologije Slavica Ristić. Zajedno sa koleginicom Jelenom Grujić-Karović i naša tehnička podrška je bio kolega Igor Lukač. Deca su učestvovala već treći put, mislim da je direktor već to spomenuo, i drago nam je, držimo tu tradiciju. Mislim da ste vi kao neko ko je bio na kvizu, da ste uživali u pitanjima, videli ste da ima nekoliko interesantnih igara i zaista mi je drago, divan je prostor, eto malo kišica, ali mislim da je sve u svemu bilo lepo. A nakon kviza radionice najposećenija je bila ona na kojoj su pravljeni predmeti od prirodnih materijala. Gotovo 50 mališana u jednom trenutku bilo je na radionici, a rezultati vidljivi. Cvetni aranžmani, slike, ukrasi. Ja Vice Brankov, dolazim iz izbišta osnovne škole Žarko Zrenjani. Jovice, ti si slikao? Da. Hoćeš da mi pokažeš tvoj rad i da mi kažeš šta ima na tom radu? Evo, ovo je moj rad. Na mom radu je biljki, kako je ovde drvo i sunce, kako stoji između je trava sa kamenjem. Ja sam Luka Lukačev, osnovna škola Žarko Zrenjanin. Ja sam Novica Jovanov, osnovna škola Žarko Zrenjanin. Odakle? Iz Sparte. Ovo je vaš zajednički rad? Da. Ovo smo crtali sa prstima, ovde smo slikali prirodu Vršačkog Brega, malo smo to uredili, Vršačke planine i sve to. Potok, mnogo nam se svidala priroda Vršačkog Brega, zato smo je nacrtali. Da. A kako ste došli na ideju da zajednički to radite? Pa zato što smo mi veoma dobri drugari. U iščekivanju završetka manifestacije na kojoj će biti dodeljene nagrade, u hodnicima zatičemo nestrpljive učenike koji jedva čekaju da svoje radove, a ovi su i nagrađeni, prikažu i zvanično. Ja sam Ivana Tavarnicki i idem u Delbotu u školu Šopaja Marganović Delbot. Ja se zovem Jovana Smit i idemo u školu Paja Marganović Delbot. Ko je ovo osmislio na tebi? Tamara Raduljev, Milica Ćirić i ja. Koliko je trebalo vremena da se ova tvoja toaleta pripremi? 6 sati. Od čega je? Od novina. A ova torbica?
Takođe od novina. Kako se ti osjećaš ovako u tim prirodnim materijalima? Pa malo stegnuto i malo neprikladno. Koliko je trebalo vremena da se ova tvoja haljina napravi? Pa mi smo nedelju dana pravili haljinu. Znači ona je ranije napravljena i ti si je sad samo obukla? Da. Koliko je trebalo novina da se to, i čija je bila ideja da je tako osmisli? Pa baš mnogo novina je trebalo i ideja je bila od Marija Sarmiš, Anastasije Gavrić i moje. I vi ćete sad učestvovati na modnoj reviji? Da. Koliko je važno da ljudi znaju da je ekologija stvar o kojoj treba brinuti i naša životna sredina? Pa mnogo. Šta bi ti rekla? Pa takođe. A onda je počeo program u kojem je svako želeo da se pokaže u najboljem svetlu. Udruženje muzičara Saksa, partnerima Narodnim pozorištem Serija, Televizijom Banat i dizajn studio Klikmen organizovalo je minulog vikenda prvi festival dečeg pevanja Pevajmo srcem. Nastupilo je 11 dece uzrasta od 9 do 12 godina koja su prethodno odabrana na audicijama. Pratio ih je hor Osnovne škole Mladost koju je pripremila profesorka Marijana Paripović. Prvo mesto zauzeo Andret Hornja koji je pevao pesmu Milica. Drugo mesto pripalo je Urošu Crnobrnji koji je pevao pesmu Kad snovi krila dobiju. A treće mesto pripalo je Katarini Nikolić koja je pevala pesmu Borise. Nagrada publike dodeljena je Ana Mariji Bućinac za pesmu Nek svud ljubav sja, koja je dobila i specijalnu nagradu žirija. Prošle subote održana je četvrta po redu vožnje biciklima od Vršačke gradske kuće do Šušare povodom Svetskog dana zaštite životne sredine u organizaciji grada uz podršku centra Milenium. Cilj akcije jeste osvešćivanje ljudi o potrebi za što ređem upotrebom motornih vozila u svakodnevnom životu radi smanjenja emisija štetnih gasova u atmosferu. Uprkos tome što je za taj dan bilo najavljeno loše vreme, 120 biciklista je odlučilo da podrži ovu akciju i odveze 30 km koliko ima od Vršca do Šušare. Iako ih je pred kraj vožnje uhvatio pljusak, nisu dozvolili da im to pokvari raspoloženje. Kao i svake godine, sve je odlično isplanirano, organizovano. Jedino nas je vreme malo pokušalo omesti, ali ne damo se. Meni je bilo odlično. Za mene, koji se rekreativno bavim, nije bilo ni dugačko, ni kratko. Tako da je bilo super. A ovaj dan mi je fantastičan i svaki dan na biciklu mi je fantastičan dan. Tako da i ovo... I ove kiše ništa nas ne mogu iznenaditi ni ometati u vožnji bicikla. Ova vožnja je do sada već stekla i stalne učesnike. Tu su bili i profesionalni biciklisti iz velikih klubova, ali i strastveni rekreativci šarolikih uzrasta, od dečaka do životnih veterana. Evo ga i moj saputnik. On je u 6. godini prvi put prevezao ovde u biciklističku turu od Vršca do Šušara. Znači 6 godina je svega imao kad je prevezao prvo. Znači on je evo i dan danas. I danas je sa mnom i on isto. Ne damo se zajedno vozimo bicikl. To smo dva drugara. Jako lepa i samo bicikl vozimo. Da. Da li si uživao u vožnji? Pa uživao sam. Bilo je kiše i morao sam da uzim u kombi na samom kraju, ali bilo je dobro. Bilo je baš lepo. Meštani Šušare koji tradicionalno organizuju doček učesnika i spremaju svoj nadaleko čuveni gulaš, maksimalno su se potrudili da cela ova manifestacija bude i dobar provod. Mi kao meštani mesne zajednice Šušare imamo neku obavezu da svim učesnicima spremimo znači, doček, osveženje u vidu kisele vode, domaćeg vina, rakije i normalno gulaš. Tu u ovom gulašu trenutno imamo jedno 4-5 vrsta mesa koji daje poseban ukus i miris. On gulaš. Svake godine su bili zadovoljni, nadam se da će i ove godine biti zadovoljni. Svi gradovi povodom Svetskog dana zaštite životne sredine organizuju neke manifestacije. Ovo je lično moja ideja. I bila mi je ideja da na neki način okupimo što više učesnika i da se mi kao grad, odnosno ranije kao opština, pokažemo kao dobri domaćini. Da i mi nešto organizujemo, da se pokažemo, da učinimo mladima i starijima tako jedan
jedan dan da provedu u druženju, u vožnji i da uživaju. Ali osim rekreativne i zabavne, ova akcija ima i veoma bitnu ekološku dimenziju. Vozila sa unutrašnjim sagorevanjem u svetu godišnje potroše više od milijardu tona nafte i ispuste u atmosferu 100 miliona tona ugljen monoksida i ostalih izduvnih gasova. Ovaj proces oštećuje ozonski omotač i stvara efekat staklene bašte, čime doprinose i sve većem globalnom zagrevanju koje dalje utiče negativno na sve sfere života na planeti. A osim što je jeftino i praktično prevozno sredstvo za ravnicu, bicikl je potpuno neškodljiv po životnu sredinu. Trebalo bi više ljudi da se uključi u ovako ove akcije, zato što je ekološki aspekt važan u svakom pogledu, pa zašto ne sačuvati ovu našu lepu prirodu. Treba održavati čistoću, treba paziti na ekologiju, znači ne treba uništavati zelenilo, ne treba uništavati prirodu. Priroda je jedan život. Mislim, priroda ako priroda ne može da se uništi, ali ljudi se trude da je unište, ali nećemo dozvoliti da je unište. Znači, ne damo ni mi, evo i mi smo učesnici, ovo je jedna, znači, jedna ekologija, vožnja po prirodi, po ovim lepim našim predelima. Na zapadu ljudi normalno voze bicikli, nije ih sramota da idu čak i na posao i završavaju po gradu sve poslove. A kod nas se ide i čak na pijac, svuda se ide biciklo, ide automobilima. Znači, jednostavno propagiramo zdrav način života i što češće u vožnju biciklu. Iako je vožnja prošla u savršenom redu, organizatori su se kao i svake godine postarali za bezbednost vozača u saobraćaju. Policija je išla na čelo i začelju kolone, obezbeđenje iz centra Milenijum je na motorima išlo sa strane, a tu je bio i kombi za vozače koji nisu mogli da izvezu put do kraja. Biciklista je pratila jedna ekipa hitne pomoći koja na svu sreću nije imala posla. Iako je loše vreme smanjilo broj učesnika u odnosu na prethodnu godinu kada ih je bilo 200, manifestacija je, kako kažu u organizaciji, prošla veoma uspešno. Vršački bokserski klub Gard nastupio je minulog vikenda na pojedinačnom prvenstvu Vojvodine u boksu u svim uzrastima koje je održano u Kikindi. Na takmičenju nastupilo 90 takmičara iz 24 kluba s prisustvo oko 200 gledalaca. Bokserski klub Gard je nastupio sa 4 takmičara, 2 u kadetskoj i 2 u seniorskoj konkurenciji, pri čemu su svo 4 bili uspešni i osvojili medalje. 2 zlatne medalje su osvojili Vuk Pavlović u konkurenciji kadeta do 59 kg i osvojio titulu šampiona i Sandra Maran u konkurenciji seniorki do 51 kg. Srebrnu medalju osvojio je Slavko Stanojev u svom debitantskom takmičenju u boksu. Bronzanu medalju je osvojio i Lazar Vukašinović u kategoriji školaraca do 54 kg. U 30. kolu Srpska liga Vojvodina fudbaleri Vršca izgubili su utakmicu u Senti od istoimene ekipe 1-0. Ovim su vršački fudbaleri izgubili status srpskog ligaša, te će se sledeće sezone takmičiti u banatskoj zoni. U poslednjem 30. kolu banatske zone Vršac United je na svom terenu pobedio budućnost iz Srpske Crnje 1-0, gde je zauzeo visoko 5. mesto na tabeli. Izbištanski polet je svoju poslednju utakmicu ligaškog dela izgubio u Novim Kozarcima od Slobode 8-0 i takođe ispao iz banatske zone. Sutra tokom dana pretežno sunčano vreme, samo sa istočnim krajevima i planinskim predelima posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde očekuju kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, jutarnja temperatura od 10-15, najviše dnevno od 21 do 25 stepeni. Poštovani gledalci, vi ste pratili žurnal, hvala vam na pažnji.